puračkoj sehari danas pravimo jedno tradicionalno bosansko jelo, ružica, slatko jelo, je li tako? Tako. Sa nama je danas Adila Salihović. Adila, tako. Koliko dugo pravite ružicu? Pa već dugo, od kako sam se udala pravim. Prije mama pravila, pa sam ja poslana. Je li vam ružica jedno od dražih jela? Ružica, baklava isto podjednako su mi draga oba jela. Kažu da dosta sliče, da slični sastojci idu, međutim... Način pripreme je samo drugačiji. Uglavnom su sastavci, sastojci isti, način pripreme je samo drugačiji. To znači orasi nam trebaju šta još? Potrebno nam je pola kilograma jufke, ulje, maslac, limun, šećer i orasi. Odlično. Hoćemo li početi? Hoćemo. Za početak ćemo staviti da nam se otopi maslac. Dobro. Sa nekih 100 ml ulja. Biljno suncokretovo. Suncokret ulje. I 200 g maslaca. Uh-huh. E, sad ćemo odnijeti. Maslac, ne margarin, je li tako? Maslac. Ne, maslac smo za ružicu i plavu maslac. Eto, to ćemo odnijeti na špored pa nastavljamo. Da nam se rastopi i onda ćemo nastaviti sa slaganjem. Može. E, idemo. Maslac se otopio, šta se slijedi? E, sad ćemo sastaviti šećer. Izmiješati 100 g prilike šećera. Koliko oraha tu? Pola kilograma oraha. Mljevenih je. Mljevenih oraha. Ovi su malo krupniji, eto ljepše da se malo osjeti. Da se osjeti, da, baš da je orah. Mm-hmm. Eto, sad ćemo krenuti sa slaganjem ružice. Znači, ovako, po dva lista ja. Šta je važno za ovu jufku kad je odmatamo, izvadimo iz njene folije, da je dok ovu slažemo i sječemo, pokrijemo nekom krpom ili prozirnom folijom, da nam se ne bi sušila jufka. Onda će pucat pri montanu. Tako je. Ja ću ovako ovo pokriti da nam se ne suši. Eto ga. Za početak ćemo malo namaziti tepsiju. Svaku jufku treba dobro namočiti maslacem, potopiti. Kada ste prvi put napravili vašu prvu ružicu? Kako je ona onako ispala? Jeste li bili zadovoljni? Pa onako, nešto posebno nije ni bila, ali se pojela. Ali se pojela, da, bude ovo uglavnom onako čini mi se okus, ali izgleda baš ne pa osvije. I ne prvi put, da. Kod bilo koje jela, recimo u mom slučaju, nešto posebno i nije bilo za i prvi put. Isto, zato kažem, zato pitam. Ali kako koji put onda čovjek nekako i iskusni. Mogu da vam držim, ako ništa drugo. Hvala. Uglavnom, koji put posle je bila sve bolja i bolja, i nadam se da će i ova danas. Vjerujem da hoće. Tanke su jufke, pa ćemo morati malo pašiti. Jufke su kupovne, je li tako? Kupovne, ne. Ranije su se pravile one, sušile na sobi, pretpostavljam, na sinijama, ali tu je dosta onako dugotrajan proces i mi smo htjeli malo nešto ubrzati. Danas nekako imamo malo manje vremena. Da se frka, čini mi se. Tako je. Da. Tako da, eto, ovo je brže. Vjerovatno negdje se još i razlače i te jufke. Da. Proces je dugotrajan, treba je dugo sušiti. Mm-hmm. U svakom slučaju je ukusno i ljepše od domaćih kora jufki. Ali evo i ova nije loš, brzo bude. Da. Bar za zaposlene žene je malo brže. Da. E, još malo ćemo. Znači ja po dva lista stavljam i evo sad ćemo krenuti sa motanjem. Znači, treba je malo bolje stisnuti da. Jeste, da nam se ne bi raspadalo pri rezanju. Ja držim ovaj vaš opasni nož, baš je nekako. Za ružicu ili baklavu nam treba ovaj oštar, dobro oštar nož, da bi mogli lijepo isjeći. Tu. Zanutra daska. Evo daska je tu. Ma sve može. Hvala. Molim. Danas ste mi od poći. Posve. Super.
Super. Kažu, kad zna pojest, nek zna nešto i uraditi. Pa vama, na vama se to baš i ne vidi, ali u svakom slučaju, evo ovako, ja ću uzeti mjeru ovog nuža. Da bi sve bile iste, jel? Pa, eto, otprilike. Odlično. Ja se toga ne bih dosjetila, iskreno da vam budem, nego idem odokativno, pa jedna bude veća, druga manja i kontam. Kako ovako? Pa, evo, ja sam ovo od starijih i čula i vidjela i sprobala, do sad je funkcionisalo, pa ćemo vidjeti i sad. Oni se zaista može svašta, jel da nam nauči? Tako je, od starijih. Baš. I evo, ja sam tako, nekako je lakše kad dobijete od starijih tako neki savjet. Prije sam i ja to od oka, što bi rekla. Mm-hmm. Pa nekad neka bude manja, veća, ali evo, potrućemo se da nas budu iste. Juhka je baš tanka. Da. Ove krajeve ćemo ostaviti. Ako bi nam usvalilo, onda ćemo i tada da popunimo. Ako ne, onda ništa. Možemo i u nekoj maloj tepsici ispjeći, eto da ih ne bacimo. Da, rana se ne baci. Tako je. Tako, naročito rani ono, sve iskoristiti. Nema to. Evo, prebacit ćemo dasku ovdje. Evo, Adila, da vam malo pomogne, može? Može, naravno. Hajde, a vi me ispravljajte ako pretjeram ili ako ne, dajte mi da štedim. Samo vi posipite, ona je bolja što ima više oraha. Mm-hmm. To je već vratit ću, aha, malo i na podu završi, na stolnjaku. Nema, prava tako... domaćica, nema da... To nema, tako nema, ide, ne može drugačije. Aha. Ništo, samo malo kaškom ako je negdje više. E, sad ću vam ja otkriti. Dok nisu vidjeli kako se razbacuje. Uzmite još jedan list. Uh-huh. Vi ste mi prethodni list jufke stavili. Evo ga. Pokušat ćemo opet da se ne suši. E, to. Maslace. Uh-huh. Jednako valim više maslaca. Baš se osjeći, baš je fino. Uh-huh. Ukusnije je jednostavno. Ruke sam prethodno oprala, nemojte da se brinete, vjerujte mi. Adila. To rade i sve domaćice. Naravno. Prije spremanja, tako da... Opala. Tako da, evo, ja sam u ovoj ružici, ovoj sofri, hajmo reći, dala svoj mali doprinos. Naravno, i meni pomogu. Poslije ćemo još malo orasiti. Da, e, vidite, ja bih zaboravila. A zato ste vi tu. Hajde. Super. Ma vi to radite odlično. Ma kao da sam rođena s ovom kašikom i u skutlaču. Je li dovoljno? Dovoljno. Ovako od prilike i onda da stisne. Stiskati u savijanju. Da ne ispadaju orasi, mada neće, zato se malo više posipa maslacem, ali eto. Ovako, otprilike ovo je višak. Malo, taj čoškovi uvijek ostanu prazni, pa njih malo odvojimo. Dobro. Tako. Ovako. Kontra samo nuž. Pa da, pa kada ga ovako, jel tako? Tako je. Dobro. Ma super, vi to radite. Samo vi mene hvalite. To je činjenica, sve je super, evo. I rekla sam bismillah na početku, samo što niste čuli. Svaki posao, kako ono, po naročito oko pripreme jela, pa i jelo, jel tako, s bismilom. Tako je, onda pripremamo, se... da, da sve ide kako treba. Ja svakako ne želim da budem sedef, ono što bi se rekao, da ova ne uspije ružica. Ma naravno da će uspjeti. Eto, pošto se i Adila mnogo trudila, a sada ja to nešto upropasim. Ovako stišćemo malo, a? Pa onako srednje, ne treba previše, da bi mogla lijepo da porumeni. Mm-hmm, super. Tako. Eto, još jedna tu i onda idem u drugi krug. To je dobro. Odlično. Kako mi ide? Odlično. Ide mi. Odlično. Kako mi ide? Ide mi.
Evo, napokon, zadnja jufka, jel tako? I čini mi se da će ovo biti dovoljno popunit će ovu ovdje prazninu. Hoće, malo su nam tanke jufke. Da, malo ali nima vezi, bit će, kažu, kusnije, jel da? Nadam se. Osjećamo stvari češak. Da. Višak, koji se ne baca, jazuk je. Ispećemo ga u nekoj manjoj tepsi. Mm-hmm. Svakako ovo što ostane višak, ili tijesto, ili bilo što, ako pitu pravimo. Da. Uvijek to damo djeci da se uče, da pravimo. Naročito čini mi se ranije nane, one su imale strpljenje i one nam čak i tijesta daju, pa kao, hajde pravi sad pitu, tako hajde hljeb da vidi nana kako će ti isti. Tako je, pa dobiješ još i nož, dasku, da to se na koji ište. Oklagicu. Smalu oklagicu, jeste, jeste. I, ona onako, i tako se djeca i uče i dobiju možda volju da to probaju, da radi. Omiliš im tako kuhanje, a ne tako. Na kraju, hajde uči se kada si se već udala pa ti nije ni do čega. Mada ima i tog. Kako ali, bih ja to znala? Ali većinom sad, nane, a i prije je to bila, da. Daju djeci ostatak, onaj višak, kako ima ćoškova, recimo, daju djeci da se uči što je po mom baš lijepo. Adila, vi ćete, vi pravite razna jela. Kažete mi, da li više uživate u tome dok pripremate, slatka ili slana? Podjednako. Podjednako? Volim inače da kuham, tako da podjednako i slana i slatka. A da jedete? Ćemo... Radije? Vidi se na meni, volim. Ma ne vidi se na vama. Volim jedno i drugo i slano i slatko. Mm-hmm. Stavit ćemo i ovu, nećemo je baciti. Nećemo. Svaku ružicu premazati malo maslacem. E, tu nisam znala. Znači, jest. To je bično. Što je ukus može. Dobar evo, i jarporu meni. Napravite. I onda ćemo je staviti na 190 10 minuta. Dobro. I onda ćemo je smanjiti na 150 da se ružica suši. Ružica treba da se osuši. Znači ovako, svaku ćemo pomalo premazati. E, tu, da taj trik, hajmo reći, nisam znala. Za šta je to zapravo dobro? Pa dobro je i da dobije lijepu boju, a naravno i ukus. Uh-huh. I onda ćemo je sušiti nekih možda 40 minuta, 45, zavisi od peći, znači pratit ćemo, gledat ćemo. A mi smo, Adila, u međuvremenu stavile Agdu, Agda je već gotova. Agdu smo stavile 800 grama šećera, litar vode, kuhaće 10 minuta, isključit ćemo i ostaviti na ringli da stoji. Uh-huh. Kad ružica bude gotova, 5 minuta nekih da se prohladi, zapećemo. Uh-huh. A gde znači može da bude topla, ali ne vrela? Ne vrela. Da. Ni ružica vrela, ni jaga, onako malo da se prohladi dobro. Nekih 5 minuta i zaliti. Bo ja ću gledati jeste li nešto omašili. Može. Može i to je pomoć. I ova isto. Evo sad ćemo mi njih sve redom. Svaku ćemo namazati. Isto tako moramo povesti računa, recimo evo dole nam se mlijeko sleglo. Da, već. Da nam ne bi došlo gore jer će da gori. Uh-huh. Baklava, ružica. Dobro. Tako da samo površinski ovaj dio mačimo. Uzimate, tako. Gdje je maslac. Mm-hmm. Moram da priznam, vaša ružica neuporedivo bolje izgleda nego one moje koje sam ja pravila. Ma ja ne sumnjam da je i vaša bila odlična. Evo, pokazali ste. Pojela se. Pojela se, super. Pokazali ste upravo kako to dobro radi. Hoćemo još jedan put spomenuti za naše gledaoce koji su sve sastojci bili potrebni, koliko ste rezge koristili, odnosno samljevenih oraha. Uh-huh. Pola kilograma samljevenih oraha, znači ja nisam samljala ono najsitnije jer volim da se malo osjeti. Malo krupnije. Tako je. Maslac 200 grama, 100 grama šećera, 100 grama šećera u orahe. Da. 200 grama maslaca, negdje oko 100 ml ulja, tu istopimo sa maslacem, pola kilograma jufke i litar vode, 800 grama šećera i malo limuna za zaljev, za agdu. Eto, tu je tu. Samo što je onako najdugotrajniji proces je bio dopunjenje jufki i motanje, rezanje i do duše slaganje, to tu onako, ovo ostalo. Ali opet je brzo bilo. Jeste, pogotovo uz priču. Jeste, naravno. Treba odvojiti malo vremena, ali evo, opet smo završile, brzo nije to. Ali ona može da potraje, a? Ili može. Ode preko noći? Ode li? Ukućani onako? Pa ovako, manja verzija, ovo je polak, ja inače pravim veću, ode brzo, ova ode brzo. A najbolje pravi se znači i veća. Pravi se i veća od kilogram, jer nas ima mašala, a
najbolje je napraviti prije na dan, jer ona treba da odstoji, da popije agdu kako treba, da, upije, da odstoji, ja upijem, tako je, pa da se sljedeći dan konzumira. Eto, sad nosimo na pečenje rušicu. Spremna za pečenje. Spremna, odlično. Evo, stavili smo znači na 190, nekih 10 minuta. Kad počne blago rumeniti, mi ćemo smanjiti na 150 i sušiti rušicu nekih 40 minuta. U stvari se zavisi od peći, pa ćemo povremeno pogledati, može to biti 5 minuta više ili manje, vidjet ćemo. Provjeravat ćemo. Provjeravat ćemo. Nadgledati. Nadgledati. A, ovo nam je agda skoro pa gotova, super. Tako skoro pa gotova. Isključit. Jesi, isključiti, ostati tako na toploj ringli. Kad nam rušica bude gotova, blago ćemo je provlatiti i zaviti. Idemo, mi možda kahveni sad očekamo naši gledalci. Isto mogu da, jeli, možda, da, u tamo, mi ćemo ružicu uskoro onako, kada iznesemo, jeli, kada bude pečena, mi ćemo praviti to tamo rez, jeli, onako mogu s kafu možda da se posluži ružica, jeli tako? Tako, može, tako? Tako je, za bolje da prenoći, ali... Ko će da čeka? Nema šanse, odmah i sad. Tako je, tako je. Idemo. Nam je gotova. Ružica nam je gotova. Miris je samo takav. Odlično izgleda, porumenila ili tako treba? Treba tako treba. Ovdje je agda. Tu nam je agda. Agda je se malo prohladila. Ostavit ćemo ružicu nekih 5 minuta da se ohladi. Dobro. I zavit ćemo. Odlično. Toplo topli. Toplo topli? Tako. Ne znači vrelo topli? Ne. Dobro. Da se malo hladne i jedno i drugo pa ćemo zaviti. Važi. Eto. Adila, ružica je gotova, sad ćemo da je zalijemo, agda isto spremna. Sve je spremna, pa evo da zalijemo. Kao što sam rekla, ružicu smo malo prohladili. Da. Tako isto i agdu. I sad zalijevamo. Kako lijepo upija. Zvup onaj. Cvrcne, kažu. Cvrkne. Da, cvrkne do duše. Sve jedno, razumijemo se. Evo, zalit ćemo da budu potopljene, pa ako nam dok malo odstoji bude i falilo još agdije, onda dolit ćemo. Na kraju ćemo malo i ovaj limun staviti da nam ukrasi ružicu. Da, preko. Kao dekoracija. Pa eto, tako. Evo, sad ćemo malo staviti. Tako. I ostavit ćemo da se ohladi dok nam kafa ne bude gotova. I bit ćemo strpljive još malo. Malo još. Kaže duru, se... dura i na dura. Na dura ćemo, ne čekat ćemo ipak i mi. Ipak treba da se malo hladi. Evo ja ne bi više, pa za jedan sat možemo pogledati treba, ali pa ćemo doliti još malo. Ali ćemo i staviti u hladnu prostoriju. Možemo da se što prije ohladi. Važi, može. Kafa ne bude. Ja ne sumnjam da će ona biti ukusna, da mi jeli, našim gledaocima kažemo još šta je bilo potrebno onako za kraj. Pola kilograma jufke, da. Pola kilograma oraha, 100 grama šećera, 200 maslaca i oko 100 ml ulja. Dobro. I bila je ona kao caka tri koji ste rekli kada si srolala, zamotala i poredala u tepsiju ružicu, uzela si svaki premazala ostatkom maslaca. Evo da dobijemo ovako ovu lijepu boju. I zaista smo dobili prekrasnu boju. Da. I nigdje se rascvjetala, nije ni jedna onako izgubila svoj prvobitni oblik. Tako je, malo nam je jufka bila pretanka, da. Ali evo. Odlično, dobro, odlično. Svaka čast, Adila. Hvala.